Dobrodošli u još jedan video na kanalu Kruno VD. Moje ime je Dragana. Nadam se da će moji klipovi da zadrže vašu pažnju. Ako vam se budu dopali, lajkujte ih i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju. Amurska trešnja, dekorativno drvo tokom sva četiri godišnja doba. Pažnja ljubiteljima ptica. Da li želite da privučete ptice u svoje dvorište? Ako je to slučaj, možda ćete želeti da dodate amursku trešnju u pejzaž. Amur ne samo da pruža hranu i utočište pticama i ostalim životinjama, već predstavlja divan ukras u vašem dvorištu sva četiri godišnja doba. Sredinom proleća drvo je prekriveno mirisnim belim cvetovima koji takođe privlače oprašivače u baštu. Cveće leti zamene crne bobice koje su za ptice i druge životinje veoma neodoljive. U jesen srednji zeleni listovi amur trešnje postaju svetlo-žuti. Iako ovo lišće pada ranije od većine ostalih stabala, amurska trešnja ima još jednu zadnju lepu osobinu koju će dodati krajoliku. U kasnu jesen tokom zime ljušti se kora drveća i poprima metalno-bronzanu bakarnu boju koja se sjajno ističe na zimskom snegu i sivom nebu. Za nju kažu da je jedna od najatraktivnijih kora na drveću. Ovoj trešnji odgovara sunčana pozicija, ali može tolerisati i blagi hlad. Amurska trešnja može se prilagoditi glinovitim, peskovitim, ilovastim, blagoalkalnim ili kiselim zemljištima. Ovo stablo je tolerantno na sušu. Kao mlado drveće, amurska trešnja ima piramidalni oblik, ali sa godinama postaje zaobljenija i punija. Orezivanje donjih grana trešnje kako bi se formiralo stablo može se vršiti zimi dok drvo miruje. Ovo drvo ima plitak bočni koren. Prilikom sadnje treba ga udaljiti od kuće ili zidanih objekata. Ova trešnja, što se nege tiče, nije zahtevna. Njeni plodovi su jestivi za ljude i koristi se za pravljenje džemova i želeja. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.